Savet REM je pokrenuo inicijativu da se rijaliti poput Zadruge i Parova prikazuju samo od 23 časa do 6 ujutru. Savet regularnog tela te elektronske medije REM navodno je podneo krivičnu prijavu protiv Kristine Golubovića zbog pretnji izrečenih u Zadruzi 4. Oni su oštro reagovali na to što se Kristijan zakleo u svoju decu da će se rešiti Stanije Dobrojević sa kojom se već mesecima prepucava preko medija. Podneli smo krivičnu prijavu zbog pretnji na opasnim osnovama izrečenih u reality programu Zadruga 4. Zakonska je obaveza REM-a da se obrati nadležnim organima kada utvrdi da je u programu izvršeno neko krivično delo kao što je ovde to slučaj, poručuju iz ovog tela. Podsetimo, Golubović je zapretio uživo emisiji Pitanja gledalaca koja je 16. septembra emitovana na TV Pink. Evo sad se kunem u svoje dvoje dece. Uiću Staniju Dobrović lično ili preko mojih ljudi, ako mi se ne izvini. I bilo koga ko mi vređe decu i spominje ih, pa makar Robija od 40 godina, rekao je Kristijan. Savet REM je takođe na predlog članica Judite Popović i Višnje Aranđelović pokrenuju inicijativu da se reality poput Zadruge Parova prikazuju samo od 23 časa do 6 časova ujutru. Ipak put do usvajanja ove odluke je prilično dug. Prvi korak je pravljenje pravilnika, zatim njegovo usvajanje na savetu REM-a. Potom se dokument daje na mišljenje Ministarstvu kulture i informacija, zatim ide na javnu raspravu.